Ima i lubenica. A što kasnije ona? To je ono za slatko, bilo i onih za jelo. Ovo su ove tikvice male. To su dinje. Dinje? To je ono na kraju ostalo sitno. Aha, kraj. Bilo je bolji. Ima od svega pomalo. Kupus je dobro, da. Imam unuke i onda... Kad će kupus da stigne? Ima vremena za kupus. Kupus bi trebao tamo do prvog da bude... Ovo smo kasnije posadili, tu sam traktorom prolazio, pa je to kasnije, znači... Ne. Nego? To prođe traktor samo sa špaltačem. A pa kako će da pogazi? Ne gazi, on ide između dvarena. Dok je kupus sitni, on prođe i završi svoj posao. A ove lubenice što ne berete? To je isto zimska. Pa to je isto zimska lubenica za slatko. Sve imate. Da. A to je ovo za... A ovo je za prskanje. Sistem, da, za navodnjavanje. Svaka čast. A odakle, evo. Tamo evo je pumpa. Svaka čast. Do ora. Da. Dragane Alalvera, evo vam ruku. Jeste. Nema, bez muke nema hleba. Tako je. Tako eto. I to velike muke. Čak i kukuruz, dobro, vi ste to više kasnije, ogradili sad, da... Sad ga prodajemo. Sad je 40 dinara klip. Je li tako? Tako je. A to je onaj za... Šećerac. Za kuvanje. Aha. Da. A, bravo. Tu je ubran, nema ga. A vidite kako je zelena, pogledajte tamo kako će... Jer... Nije posadjen, no je. On je posadjen da sad bude kad ga nema. Kao što palma vodi ove, treba i naš gradonačelnik poljoprivrednike da odvede u Grčku, upravo, da vide navodnjavanje ili u Holandiju. Evo sad je raspisano, prijavite se. Prijavite se, sad da, je raspisano. Najvjerojatnije će da se ide u Holandiju. I najvjerojatnije će ići stočari, pošto se oni forsiraju za stočari. Tako, da, oni su rekli da... Pa šta dobro, god bude... Ali u Holandiji ima sve, ima i voće i povrće. Razumem to, ali šta god dođe od novca, forsiraju se stočari i samo stočari. Najiskrenije, znači. Presneče, ovo je tema za razgovor sa gradonačelnikom, sa Goranom. Pa sa Goranom, ne sa gradonačelnikom, a zašto? Goran bi trebao da prenese gradonačelniku. Znači, stočare forsiraju. Stočare forsiraju. Zaista, znači, ne mogu da kažem, dobijamo subvencije. I zahvalan sam opštini na tome. Znači, sve ove trake, sve što je vezano za plastenike, sisteme za navodnjavanje, opština 50% subvencionira. Nema, bez toga ne može. Država i opština moraju da dadu. Inače, vi sami, velika muka. Ne bi mogli da ispratimo. Ne bi mogli da ispratimo. Jer, kažem, ja radim iz sopstvenih sredstava, tako da ono što uspijem, znači sad ću da postavim na proleće još jedan, eventualno dva plastenika, ali to se osjeti odmah. To se odmah osjeti. Ima li da se dobije neki povoljan kredit za plastenike? Pa, ovo je polje ima krediti, postoje. Da pobeli skroz od plastenika, je li tako? Nema ko da radi to. Ja sam za to. Kažem, Leskovčani niti imaju bolju zemlju od nas, niti su vredniji od nas, niti su pametniji od nas. Ali su ljudi krenuli na vreme. Sjetili se šta treba da radi. Dobro, ali da i njih uzmemo kao dobar primjer. Jeste, ima jedan primjer. Ima i ovih što sede i piju pivo. Tako je, da. Tako je. Da. Tako je. Da. Sve što radi treba poštovati. X puta sam rekao, molim Boga da se ovo naše polje zabeli. Da, kažu ljudi, bit će konkurencije. Ljudi, mene od konkurencije nije strah.